Ovo su 3 jeziva događaja koji su se zaista dogodili na petak 13. 13. avgust, petak, 1993. godine. Gosti hotela Royal Plaza na Tajlandu odmarali su se u prizemlju uz aperitiv i predjelo, sireve i ostale đakonije. Niko nije ni slutio da će zlokobni petak 13. doneti veliku nesreću. 3 sprata palo su na prizemlje i bukvalno smljeckala ljude. Poginulo je 137 ljudi, a povređeno je 227. 13. avgust, petak, 2010. godine. Dok je prisustvovao festivalu na plaži Lowesoft u Engleskoj, tinejdžera je udario grom. On je, što je bilo pravo čudo, preživeo. Ono što je još jezivije u celoj priči jeste da je dečak imao 13 godina, da je bio petak 13. i da ga je u 13:13 časova udario grom. 13. april, petak, 1883. godine. 5 istraživača na čelu sa Alfredom Parkerom vozili su se Koloradom u nadi da će pronaći zlato i druge vrednosti. Ipak negde na tom putu su se izgubili, iscrpljeni i gladni, izloženi surovom planinskom vetru. To je trajalo, a niko nije mogao da ih pronađe. Njihova jedina šansa za opstanak bilo je da se okrenu kanibalizmu. Parker je jedini preživio i optužen je za 4 ubistva 13. aprila 1883. godine. Parker se na sudu branio da su njegovi drugovi postali nasilni, te da ih je ubio u samoodbrani.